Danas započinjemo novu neverovatnu avanturu i danas će Luks da igra hardcore po prvi put. Znači, nalazimo se u 1.19 verziji, totalno nova verzija sa novim Varden bossom, prejakim, i ja želim da napravim serijal. Tako da, idemo da napravimo world name i nazvaćemo ga Luksijev super ekstra svet, tako će se bukvalno zvati. Stavljamo, znači, hardcore i idemo create new world i idemo u novu avanturu i idemo da promo dubijemo tog Vardena. Samo se plašim da ne umrem tip odmah za 10 minuta i da sve izgubim. Okej, ljudi, stvorili smo se u snow biomu i ovdje nemam Optifine, nemam čak ni skin, ja sam Alex. Tako da, ljudi, kako bi dobio skin, uradite 5 sekundi izuz. Znači, imate 5 sekundi da lupite like i da se subscribe-ajte. Idemo brzo. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Razvalite like, razvalite taj subscribe i valjda ću dobijem skin. Nemam pojma. Ali... znači, nalazimo se ovdje u, kao što vidite, snow biomu i kao što vidite gore piše da je verzija 1.19 i jako se sada plašim. Ne znam ništa šta je novo, ne znam šta me sad trenutno čeka u ovoj avanturi, ali ono što znam jeste da svaki put kada dođete u Minecraft svijet treba da cepate drva i drva trebate stalno ono da cepate i ovo je najdosadniji deo bukvalno, znači previše dosadno, tako da idemo što pre ovo da uradimo. Znači, napravimo odmah bolje ovako ovaj wooden pickaxe, zato što ja očima ne mogu da gledam stone toolove, bukvalno tačnije wooden toolove. Ja ne znam da li neko od vas može da koristi wooden pickaxe ili wooden axe ili bukvalno bilo šta što je wooden, zato što je jako spor. Evo vidite, znači odmah čim iskopam tri kamena, to je to, bac moj pikis, svoj pikis mi više ne treba. I jao, već su neke pećine vamo. Oh my god, ljudi, već su neke pećine vamo. Hoću odmah da se malo spustim, samo da nakupim nekoliko ovih kamenja, treba će mi. I hoću da se spustim sad u ovu pećinu. I zamislite sada, odmah vidimo ovdje Vardena, napade nas i izgubimo sve ovo. Valjda nećemo, tako da ništa, ajde napravimo sekiru. Ok, sad imamo alate koji su nam potrebni za početak. I uzet ćemo još malo drveća za svaki slučaj, jer nekada može da nam zatreba drveće bukvalno i onda ga nećemo imati. Tako da, ajde sad ovdje dole polako da se spuštamo da vidimo šta ima ovdje u ovoj pećini. Znači, ima lijane. Dobro, i sad ovo ide jako dole. Izgubio sam već srce, ovo je loše. I okej, znači ovo samo ide dole i ovdje ima uglja i bukvalno gluposti. Ne znam zašto sam se spustio. Sad moram nazad bukvalno da se vratim. Iza džabe sam dolazio do dole, ja ne mogu da verujem. Ajde ovako, ovo ćemo sad gore da se popnemo. Okej, to je to. I idemo ovako i ajde samo da iziđemo odavde, zato što ovdje ne želimo da budemo. I taman kad smo već ovdje, idemo da bacimo ovu lavu. Okej, to je to, ono će da ode sad u lavu i više ga nikada nećemo vidjeti. I nekako mi malo secka, ne znam da li vama secka, možda zato što je nova verzija pa zato. Tako da, okej, ajde da vidimo da li ima neka poboljšanja dole u vodi, jer se voda mar malo promijenila. Ajde da vidimo, idemo da zaronimo i mislim da nije, mislim da je voda i dalje čak ista. Da, mislim da definitivno nema promjena i ajde taman malo hrane da uhvatimo kad smo ovdje. Okej, dođite vamo, vi ste moja hrana, bukvalno hoću da jedem nešto, nemam ništa. I zašto nema ni jedna riba, aha, evo ih ovdje, okej, evo ih ovdje, evo ih ovdje, okej, moram, bar da imam nešto za jelo i dobio sam bone meal. Imam bone meal, to je super. Ok, dobro. Znači, sada bi bilo jako dobro da bežimo odavde, zato što su mi jako antipatične, znači, ovi biomi, pogotovo sneg i ovaj tajga, jako ih mrzim, tako da bilo bi dobro da napravimo brod. Ok, brodci i dalje pravi isto, ništa nisu promijenili, tako da upadamo sad ovdje i sad idemo u ovom vamo pravcu. Pitanje je sada šta će da bude tamo. Ne želim sad samo da bude previše ove tajge, gdje se nalazimo? Dobro, sad smo u biomu river, ali... ne želim ovu tajgu, znači ono, želim da mi napišete dole u komentarima šta mislite gdje bi bilo dobro da se stacioniramo i gdje mislite da bi bilo dobro da napravimo neku našu bazu. Znači, ne želim da to bude tajga, ne želim da to bude snow biome i želim da to bude plains. Ok, evo ga plains. I kaka je ovo podvodna ogromna pećina. Podvodna ogromna pećina, ok, dobro, baš je velika i znači mnogo kako se zove strašna. Ništa, evo ga, došli smo ovdje gdje mene zanima, znači mene zanima ovaj ovdje biom, ovaj u pitanju plains biom. Tako da ovdje ćemo vjerovatno krenuti da pravimo, čak ovdje imamo i neke planine, ok, ovo je dobro. Bilo bi dobro selo neko, bilo bi jako lepo selo actually da bude, pa da se pored nekog sela ono stacioniramo. Ali, dobro, i ovo je za sada okej, vamo ima čak i pustinja. Okej, ima i pustinja, okej, ovo je jako super. Ništa, sad ćemo sad ovdje i onda ćemo da krenemo. Čak ne da ni Optifine, tako da ima magla one tamo u daljini, što mi jako nervira. Jer smo mogli pustinjem da idemo.
pustinjom je uvek bolje da se ide, verujte mi. Znači, kada, znači trebate da idete na, negdje na plencom ili pustinjom, uvek idite pustinjom. Zato što pustinja je uvek bolja i verovatno ćete naći nešto dobro. Ok, evo, gledajte sad bukvalno kako nailazim na nešto dobro i kako će da bude sve top. Samo, ono, nemoj da ne bude ništa. Sorry. Pa ovo nije velika pustinja, onoliko koliko sam mislio, ali ok, vamo imaju planine. Planine jako, jako volim i dobro će doći, zato što onda možemo pravimo jako dobre projekte u tim planinima. Možemo napravimo kuću onako u planini kako viri ono staklo, bukvalno na ivici. Jako, jako veliki ideje imam, samo mi je ono bitno da će se vama svidjeti. Ovo i pogledajte kakve su ovo planine. Pogledajte kakve su ovo planine, ovakve planine pre nisu bile u Minecraftu. Koji je ovo biom? Ovo je biom... koji, ne mogu da vidim, gdje se veše gleda, koji je biom, ok, ovo je dalje river biom, ali ja mislim da je ovo stiglo u novom update-u, baš ovo, mislim da je baš, ovaj update se zove Cave and Cliffs, ja mislim, i da, mislim da je ovo ono što je novo ovdje. Pogledajte vi kako ovo jako dobro izgleda, i ove planine su mi jako, jako dobre. Ove planine su mi jako, jako dobre i jako mi se sviđaju, tako da mislim da ćemo se čak i ovdje stacionirati, i mislim da ćemo ovdje napravimo neku bazu, definitivno. Bukvalno definitivno, znači ovaj video će sad samo da bude uvod o tome šta ćemo da radimo, tako da definitivno će ovdje da bude baza. Pogledajte kako je ovo dobro i jao pećine, ajde vidimo pećine, samo moramo da ubijemo ovog pigija, dođi vama pigi, ok, to je to. I ajde da, što ono gori tamo, ok, nešto gori, Herobrine je došao. Ajde da uđemo sada u cave, i ajde da vidimo šta ima u cave-u, ok, ajde dole. Ovo ćemo sad sve da istražimo, bukvalno hoću da vidim šta je novo u cave-u, trebaju mi dosta resursa, prvi je dan i bukvalno samo moram da budem pažljiv. Ok, ovdje dole je lava, tako da ćemo morati da uradimo nešto ovako, ok, top, nice. I mrak je sada ovdje, dobro, ok, jednoga ugalj mi treba, to ćemo prvo da uzmemo, definitivno, samo ovdje srušimo. Ne znam koliko vi vidite sada ovdje na ekranu, ali ja vidim, tako da ono, verujte mi samo. Ok, stižemo do uglja, ok, evo ga, ugalj, daj mi, ovo je još jedan, to je to, top. Ok, ajmo po ugalj, ok, to je to, jedan, ok, idemo dva i tri, ok, sada ćemo da imamo baklje, sada ćete moći sve da vidite, samo mi dajte sekund. Bum, to je to, ok, nice, evo ga, sada imamo baklje. I nema više uglja, tako da morat ćete malo da otvorite više oči. I pogledajte vi ovo, dripstone, nadam se, izgubio sam bukvalno health na dripstone-u, vi mene zezate da sam izgubio health-e, jao ljudi, ne mogu da verujem, ok, ovo je loše, ne želim da se desi da poginem, jedno srce, ne, kako ću ovdje izvedem, ne, prvi dan mog hardcora i ja se moram sve iz početka da pravim. Znači, Lux je super, ekstra, svet je kraj. I ja se moram napravim Luxijev super ekstra svet 2. Mene je ladno na najgluplji način ubio skeleton. Ništa ljudi, morat ćete ipak da gledate novu avanturu u novom svetu. Ajde da vidimo gdje ćemo se sada stvoriti. Ugliko bi bilo neke jako, jako dobro. Ajde da vidimo gdje ćemo biti. Znači, jako, jako loše. I ne znam zašto mi se ovo desilo, ali uglavnom ljudi, kao što vidite, samo moram iz početka da krenem. I nisam se toliko pazio. Ja samo ne znam da igram jednostavno ovaj hardcore. I nikada neću znati. Ajde samo da vidimo gdje će da me baci, gdje će da se stvorim. I onda smo top, onda ćemo da gasimo polako video. I da, ovo je Luxi super ekstra duper svet 2. Znači drugi deo, odličan spawn, ok, ovo je odlično. Ljudi, nam se uživali. Nadam se da će biti bolje u sljedećem videu, mi se vidimo i ćao!